Kako beše? Ja mislim kad ti ja razgovaram, a posle toga ide dobro ili ne, kako beše? Uvek ide dobro posle toga. Je li tako? Posle toga? Dobro. Ajde i sad neka bude tako. Ajde, pusti mi drugo. Dobro, sad sa Duletom razgovaram. Svaki sledeći protivnik, više ne treba da se zna ko je, on je protivnik. On je ekipa protiv koje moramo da igramo i protiv koju moramo da... Imamo damo sve od sebe. Da. Rezultat će, nadamo se, doći. Sloga Kraljeva je taj sledeći protivnik. Kad se pogleda tabela, sve je jasno koliko je važno. U prvom delu su nas ovde pobedili, kako su nas pobedili. Jel osjećaš da smo sad spremni da odemo tamo, kako Filip i ja govorimo? Dobar dan, mi smo KKPiro, došli smo da vas pobedimo. Jel osjećate to? Svakako da, prva utakmica je daleko iza nas, prošlo je mnogo vremena, ali taj gorak ukus u ustima od tog poraza i dalje stoji, tako da smo svakako motivisani pre tu utakmicu i nama je biti ili ne biti, tako da moramo da odemo, da damo sve od sebe i da probamo da izvučemo tu pobedu na gostovanju. Svakako to, siguran sam da neće biti lako i neće se ni oni tek tako predati, ali mislim da imamo kvaliteta i da dobro treniramo i da imamo snage da se vratimo kući sa pobedom. Kako se nosite sa tim biti ili ne biti? To je još jedan džak tereta na leđima. Jeste, pa sami smo sebe doveli u svoju situaciju. Tako da sad je na nama da pokažemo da možemo da ovo izdržimo i da ispunimo taj neki cilj koji je bio od početka zacrtan, to je da ostane Pirot u ovom rangu takmičenja. Tako da... Vi niste samo ekipa, vi ste dobro društvo, vi ste zajedno u kafiću, družite se. Šta je tema, koja je priča? Šta je osnovno o čemu govorite? Jesmo, pa mnogo vremena provedemo zajedno u toku jednog dana, tako da još to pored treninga što smo zajedno, iskreno malo i pokušavamo da razmišljamo o nečemu drugom što nije košarka, da bi to ispraznili sebe, šta imamo sve i da budemo skoncentrisani. Vi se tako vezujete jedni za drugo. Pa da. To je jako bitno i onda na terenu mora se ginuti. Stvarno svi momci koji su bili ovde prošle godine su nas fenomenalno prihvatili i napravili smo, onako što se kaže, jednu porodicu, sad samo da iz toga izađemo na kraju kao pobednici. Evo ti kažem šta mislim, imam neki osjećaj da ćemo pobediti, a ti? Ja imam isto, Fredić. Ajde, nekako da tako. Hvala pun.